muzika i sport neki narod čini, tako, kao što su Englezi imaju Rolling Stones, Beatles, U2, razumeš? Imaju Oasis, razumeš? Imaju ovoga čuveno, kako se zove onaj mali, opasan, meni se mnogo sviđa onaj, kako se zove? Ha? Robbie Williams, ogavan, ali ja njega volim da slušam. Robbie Williams, budonja, znaš? A Ameri imaju Madonu, tehnika, dobar zvuk, sve dobro. Robbie Williams je ona opušten sam samac.